Poštovani gledalci, nakon velikog i lepog obeležavanja Dana Republike Srbije u Dubaju u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, koji se desio juče na sretanje 15. februara uz podizanje naše zastave i prelep umetnički kulturni program, mi smo ovde zahvaljujući vlade Republike Srbije i Privrednoj komori Srbije. Naša delegacija je zajedno, kao što vidite, Serbian Business Delegation. Mi srećemo doktorku Danu Mićanović. Doktorka Dano, dobar dan. Dobar dan. Privredna komora Srbije, krovni partner privrednika Srbije, je ovde dovela privrednike sa velikim ambicijama umrežavanja sa ovim velikim tržištem sveta i molimo vas za izjavu i vaše utiske. A mi smo poštovani gledalci u World Trade Center Dubai, gde se nalazi Gulf Food, najveći sajam hrane i prehrane, poljoprivrede i nauke, novih tehnologija koji spaja u Dubaju Afriku, Aziju, Evropu i Ameriku. Dr. Kadano, izvolite. Pa najveće interesovanje privrednika je bilo baš za ovu tematsku nedelju, hrana i poljoprivreda, i preko 300 učesnika učestvuje i na Expo Dubaju, a na Gulf Foodu imamo stan Republike Srbije sa preko 25 učesnika. Očekujemo ne samo umrežavanje i povezivanje, već i prenos iskustva i znanja sa ciljem da unapredimo poslovanje naših kompanija. Da kažemo našim gledalcima, Dubai World Expo ima naziv 2020, jer je trebao da bude održan 2020, ali zbog koronavirusa je pomereno i sad se desio i počeo 1. oktobra 2021. i traje do 31. marta 2022. Mi smo danas u 8. tematskoj nedelji, Agrad i prehrana, i ovde ostajemo do 20. februara kada se vraćamo Air Srbija onim velikim avionom Airbus 330 sa Nikola Teslom za Beograd. I da kažemo, dr. Kadano, postoji veliko interesovanje iz čitavog sveta za hranu. Vi se bavite godinama naukom i agrarom. Stanovništvo u svetu je sve veće i traži se hrana. Vidimo velike delegacije Indije, Saudijske Arabije, Kine, Turske. Iz celog sveta ljudi dolaze i nude hranu. Kako se Srbija bori i kojim proizvodima smo izašli na ovaj Gulf Food koji u okviru svih dešavanja u Dubaju? Pa mi imamo veliki potencijal u proizvodnji hrane. Pored toga mi imamo veliki potencijal u znanju koji nije u dovoljnoj meri prepoznat u Srbiji. Znanje je jedan od resursa koji mi moramo da iskoristimo da podignemo konkurentnost naših kompanija i proizvoda. I kada spojimo potencijal u znanju i naše genetičke, prirodne i druge resurse, onda možemo biti na nekom nivou da možemo biti partneri ovako velikim silama kao što su izlagači na ovom sajmu. Mogu li da vas zamolim da prezentujete ko su sve proizvođači iz Srbije, iz kojih oblasti, koja vrsta hrana i prehrane je izložena za ovo veliko tržište sveta? Pa imamo preko 300 učesnika, tako da je to široka oblast. Od proizvodnje do proizvoda koji imaju dodatnu vrednost. To su neki od proizvoda koji imaju potencijal da izađu na tržište i da prošire svoje tržišne potencijale. Tako da, znate, ne svi koji smo u toj oblasti smo prisutni ovoj tematskoj nedelji. Ovde na štandu u okviru World Trade Center, gde je Gulf Food sajam, videli smo dosta jagodičastog zamrznutog voća iz Srbije, jabuka, meda i šta sve još, mleko, kvalitetan sir. Mleko, proizvodi od sira, da, proizvodi od mleka, mesni proizvodi, tako da je to širok dijapazon. I tu smo zastupljeni već godinama. I ako naši proizvođači nalaze sebe na tom sajmu i na izložbi, znači da je to profitabilno za njih i da treba omasoviti to naše učešće na Gulf Foodu. Želim u ime naše ekipe, koja je u okviru velike ekipe koja stiže iz Srbije sa vama, da zahvalim i Biznis Hubu, Privredne komore Srbije ovde u Dubaju, gospodin Selaković sa svojim timom. Mi smo tu bili primljeni i imat ćemo sutra prezentaciju vina i rakije iz Srbije. Biće tu i naš ponos Gegula Rakija iz Kraljeva. Dakle, vidimo se i sutra i pozivamo sve one koji mogu da dođu sutra na Business Hub u Free Zone Dubai, gde je Privredna komora Srbije ima svoj paviljon, odnosno svoje prostorije, da probaju vina i rakije. Opti utice, evo sada da pozdravimo sve u Srbiji kad se vratimo i da ih ohrabri dr. Dana Mićanović u ime kolega iz Komore Srbije. Pa sledeća nedelja je nedelja vode. Mi pozivamo sve da se prijave za tu tematsku nedelju na mail građevinarstvo manki.pks.rs. Svi koji su zainteresovani da izađu na sajt Privredne komore Srbije i pogledaju uputstvo i informacije koje su im neophodne za tu tematsku nedelju. A za sve konekcije, povezivanje, umrežavanje mogu da se jave na naš hub ovde gde su kolege dostupne u svakom momentu za svaku vrstu podrške i informacija. Dr. Dana Mićanović bila je specijalni gost naše ekipe. Mi smo deo delegacije od više od 300 prirodnika u okviru 8. tematske nedelje prirode i poljoprivrede na World Expo.
koji traje do 31. marta 2022. A ovde u drugom delu Dubaja je veliki sajam hrane, Gal Food, što bi se reklo hrana za zaliv. Sa vama su bili Marija Milanjevićić i Miša Ćirić. Veliki pozdrav i svako vam dobro.